Zdravo ljudi, dobrodošli u novogodišnji specijal emisije Iz tela za telo. Sa nama je danas Danka Sekulović, cirkuska performerka, dramaturškinja. Ona je već dugi niz godina aktivna u okviru organizacije Cirkus Fera i na domaćoj nezavisnoj umetničkoj sceni. Dobrodošla, Danka. A bolje vas našla. Evo u ovoj domaćoj atmosferi ovde u magacinu. Za početak, ja bih voljela da čujemo nešto o tome kako i kada si ti počela da se baviš cirkusom, kako si došla na tu ideju. Pa sad, da li sam ja došla na tu ideju ili ta ideja došla kod mene ovako? Ja sam završila dramaturgiju, radila najviše kao asistent reditelja u nekoliko pozorišta na više projekata. Onda mi je to u nekom trenutku postalo onako jedno te isto i nije me baš oduševljavalo previše. Tako da sam se onda zaposlila u jednoj od državnih firmi i prestala da se bavim umetnošću. Gde je bio samo jedan dogovor da ako ikada poželim petak u pet da izađem, da će mi to odobriti ako dovoljno na vreme najavim. Bila sam pozvana na radionicu akrobalansa koja se dešavala u cirkusferi i nisu me pustili, ja sam zakasnila i otišla sam na radionicu petak, subotu i nedelju. U ponedeljak sam se vratila, dala otkaz. I krenula nekako da se bavim akrobalansom, uopšte bez ikakve ideje da to ubacim u svoj umetnički izraz ili bilo šta tako, da bez nekih ideja i šta je savremeni cirkus, iako sam gledala neke predstave već. I malo po malo se desilo da sve drugarice, kad ih zovem na kafu, ja ih teram da sa mnom rade akrobalans. I onda sam otišla na te neke konvencije i nakon godinu dana od tog trenutka, od te prve radionice, ja sam se nekako time već jako ozbiljno bavila. I onda je krenuo poziv od Cirkusfere da napravimo predstavu i tako su nastale Upakovane. I tako sam ja pristupila Cirkusferi i krenula da istražujem i da spajam u stvari ovo svoje prethodno obrazovanje i prethodne želje za neki moj život u nešto sasvim novo. I tako mi se desio cirkus, uopšte nisam očekivala da ću da radim i vazdušne, da žongliram nikad ne bih pretpostavila, hod po žici mi je bilo onako kao, jo, što bi ovo bilo dobro probati jednog dana, tako se to nešto sve desilo samo od sebe, a ja sam tu ostala da sve to jako volim. Da. Ali si prethodno se bavila gimnastikom, ili tako? To smo nekad pričale. Ja sam Ili se bavila umetničkim plivanjem i umetničkim kapoerom. plivanjem. Aha, okej, okay, da, to sam nešto Umetničko pomešala. plivanje i kapoera, tako da akrobatici sam tu najviše prišla kroz neki trening kapoere u toku srednje škole i nešto malo na faksu. Strava. Dobro, pa hajde da vidimo kako sada i pretpostavljam već neki niz godina izgleda neka tvoja svakodnevna rutina što se tiče treninga i tog cirkusa. Svakodnevna rutina ne postoji. Ne kažem da ne bi trebalo da bude tu, ali uvek je tu želja za više treninga, za to neko održavanje forme, da stalno bude barem minimum forme prisutan. Međutim, projekti, pošto Cirkusfera radi i najviše radi projektno, tako da nam ta dinamika znatno se menja tokom godine i sa putovanjima i sa ostalim planovima, sa rezidencijama, sa probama. Ne možemo baš da se pohvalimo da imamo ikakvu rutinu. Ali to pokušavam baš da imam što više svojih treninga. To svake godine baš vodim računa, nekad uspem da pišem, pa malo zahvaljujući magazinskom kalendaru se vratim nekad unazad pa pogledam kao koliko sam ja puta zaista i uspela da vežbam. Nisam nezadovoljna brojem svojih treninga, ali mogla bi da ih bude još više. Tako da eto. Ali to, kad imamo rezidencije,
to se najčešće se desi onda da nedelju dana, svaki dan se jako puno vežba, pa onda odjednom neki četvrti, peti dan se opet desi upala mišića, mislimo, mislila sam prevazišla, ali evo je opet. I onda posle smo uvek u naletu, ovo bi bilo super sad održavati, i onda se, na primjer, desi festival. Festival Cirku Balkana. Festival Cirku Balkana, gde ili smo u Zagrebu ili smo u Beogradu, što znači organizacija i ostali angažmani oko festivala nam dosta tad oduzimaju vremena, tako da tad možda malo manje vežbamo. A onda se opet desi da tad igramo i predstavu, koje su uglavnom zahtevne. Pa onda uleći iz to gledanja, otvaranja festivala, gledanja predstava, tu si verovatno želela da zabodeš neku radionicu. Te radionice su isto naporne, uvek hoćeš da što više naučiš, pa onda odjednom kao sad, evo je i proba. I bude naporno, ali stvarno ne, bude lepo, ali ne... Mislim, ako bi to nazvala rutina, onda baš sve može da bude rutina. Dobro. Ja ću sad da bacim jednu foricu, onako, igru rečima, a to je kako žongliraš sa tim različitim... kako žongliraš sa tim različitim cirkuskim disciplinama? Jer savremeni cirkus podrazumeva... nekoliko, evo ti možeš da predstaviš možda gledaocima koji manje znaju o tome, nekoliko glavnih disciplina i da nam kažeš možda i šta je tu tvoja neka omiljena ili najbliskija. I da li imaš neku vrstu pripreme za te određene discipline koja možda ne podrazumeva sam taj cirkuski trening, već, eto, naši drugari plesači, gosti su govorili da neki od njih se oslanjaju tu na jogu, neki na pilates, neki na teretanu. Da. Ovako, da počnem redom. Dakle, glavne cirkuske discipline koje mi u cirkusferi imamo i sa kojima radimo su, evo, moja omiljena akrobalans ili partnerska akrobatika, akrobatika u vazduhu, vazdušne akrobacije koje mogu da budu na svili, na obruču, na trapezu, kanapu, lancima, svašta je ljudima padalo na pamet. Tu su i razni balansi, kao što smo pominjali hodanje na žici, to je hodanje po žici, štule, sad smo nabavili i ovu veliku loptu za balansiranje, tako da se i tu razvija. Isto, dakle, svaki rekvizit ima i svoje varijacije na temu. Manipulacije objektima, gde spada i žongliranje, i hula hop, žongliranje loptica, čunjevi, ringovi, dakle, svašta nešto. Za balans sam trebala pomenem možda i rollerbolu. Tako da, eto, dajde da kažemo da imamo to akrobatike, balanse i manipulacije, pa sad... Šta se gde, kako prepliće, i to zavisi od samog umetnika. Što se tiče pripreme, pa evo, sam trening kad počinje, malo da drugačije stvari radimo ako idemo da se penjamo na nekakav cirkuski rekvizit u vazduhu ili ako žongliramo, i često je nemoguće spojiti i reći da je to isto zagrevanje. Drugačija je motorika u pitanju, tako da kod žongliranja sigurno ne želimo da se ruke tresu. Što se često desi posle vazdušnih. Naprimjer, evo, mogu da ti pokažem moju svesku sa radionica vazdušnih akrobacija, gde ti hoćeš da zapišeš, da ne zaboraviš, imaš prvo nekakav lep rukopis i sve, dok na kraju jedva se to čita, ne zato što si ušao u žuru, već zato što je ruka prestala da se bavi finom motorikom i sada je spremna da čupa volu rep. Da čupa, da. Tako da, naravno, različite su pripreme, različite stvari koje želiš da radiš. Jednostavno, kako sad to da... svako ima neku svoju ljubav prema određenoj disciplini. Ja volim jako puno tih disciplina, ali se manje bavim nekim drugim u odnosu na akrobacije koje su moje omiljene. Dobro. A gde se tu u okviru te svakodnevne
rutine koja nije rutina uklapa ishrana. Odnosno, kada stižeš da jedeš, da li imaš neke ustaljene navike, voliš li da jedeš pre, posle treninga ili ono, ne jedeš ceo dan? Pa to sad isto zavisi. Na primjer, za partnersku akrobatiku, gde imamo dve glavne uloge. Jedna je baza, druga je letač, to jest onaj koji podržava, koji podiže osobu i ovaj koji se nalazi u vazduhu. I na tim konvencijama često se desi onako već kod doručka da prepoznaš ko je šta, gde će letač verovatno uzeti neke žitarice, a baza jaja. To ne mora da bude, naravno, to od osobe do osobe, ali to je neka norma, tako da se to prepoznaje. Evo, ja jedem jaja. Pa sad, u zavisnosti tog zauzeća i ishrana pati uglavnom. Mnogo nam je lepo kada je festival, kada je Cirko Balkana, kada imamo našeg kuvara koji tu obezbeđuje doručak, ručak i večeru, i to bi volela svaki dan da imam nekoga, neku Joe da mi kuva. Ali kad život se vrati iz rutine Cirko Balkane, onda to sve postaje malo drugačije. Kad imamo rezidencije, uglavnom se dogovaramo da kada je pauza za ručak, svi iznesemo onako jedan veliki piknik, pa bude i fina ishrana. Mislim, bude fino zato što onda imaš to i proces mali druženja i malo se opustiš u cijeloj proba. Svaki sat ume da bude baš naporna i napornija. Ali, dogovorite se da neko skuva kod kuće pa donese. Pa da, svako nešto dogovori, ko će salatu, ko će ugljene hidrate, ko će proteine i ostalo. Ko će voće da donese, kad ima koliko vremena. Isto tako, često nosim, u stvari, kada imam te svoje celodnevne dane koji su uglavnom van kuće. Ja nisam ljubitelj fast fooda, tako da to onda moram da prestignem sve to i da se postaram da stignem da jedem. Najčešće, pa sad, kako to da kažem, najčešće se desi da ujutru kada izađemo, tu spadaju i sastanci pre povratka kući, i trenzi, i probe, i nekakvi edukativni programi za mlade, na primjer. Tako da to sve oduzima vreme. Da. I ceo dan prođe i nekad zaboravim da jedem. To ne volim kad se desi, prepoznam jer sam nervozna i sve to, ali u suštini se trudim da ponesem, da mislim na to ranije. Ne volim to da radim. Dobro. Dobro, kad smo kod ovih momenata koje ne volimo, volela bih da čujemo neko tvoje iskustvo sa nekom povredom. Mislim, izvini sad, možda ti voliš, evo ja neke svoje povrede volim jer sam svašta nešto iz njih naučila. Tako da neko tvoje iskustvo sa nekom povredom, ako ih je bilo. Pa ja sam se bavila i ekstremnim sportovima u periodu studiranja, tako da ne znam da li to sad znači da sam luda kad sad kažem pa ja se baš i ne povređujem više. Ali imala sam dve velike povrede i ne znam, ja mislim da ja zaboravim na gomilu malih čim prestanu da budu aktuelne, što je možda eto tako neki sopstveni flip. Ali najveća povreda koju sam imala, pokidala sam ligamente desnog kolena. Da li volim tu povredu, ne volim uopšte i volila bi da mi se nikada nije desila, ali zahvaljujući njoj su mi se desile neke druge lepe stvari. Pa, evo, kako sad to da... Kad sam operisala koleno i došla kući, skontala sam da nemam pojma šta ću da radim sad i gde će da me to odvede. Znala sam da želim da se oporavim i odlučila sam da pokušam da napravim predstavu o tom oporavku, zato što je to bilo jako smiješno. Imala sam taj jedan trenutak gde sam bila sama kod kuće, jako sam želela da popijem kafu. Na štakama sam otišla do kuhinje, napravila kafu i onda
sam shvatila da ne mogu da nosim i štake i kafu do svoje sobe. Nije bio nikakva mogućnost da ja popijem tu kafu bilo gde drugo. Dakle, ja sam zacrtala gde treba da popijem kafu u svojoj sobi. I to je onako jedna klovnovska etida u mom životu, nošenja kafe, da se ne prospe vrele kafe, naravno, i nošenja te dve štake. Tu sam, ja mislim, i plakala i smijela se, onako, ja prilično sam sigurna da je to bilo čisto ludilo, onako, izašlo sve. Dok sam ja stigla do sobe, kafa se već ohladila, neke fleke sam napravila po podu, ali sam uspela da popijem barem pola te šolje tamo gde sam zamislila, i to mi je bilo jako velika pobeda i negde inspiracija za predstavu Not the Right Leg. To je predstava baš o oporavku jednog tela. Tu predstavu sam igrala 5 godina, evo, ne igram je od letos, ne znam da li će više igrati, iskreno, mislim da sam malo prevazišla tu povredu, evo, ovo ne bi trebalo da radim, ne bi trebalo da sedim prekrštenim... A ne bi ni ja, da. Sa prekrštenim nogama, ali eto, ne boli me više kad to radim, pa kao mogu. Da, ta predstava, osim što je to, dakle... moja solo drama, moja solo komedija, je otvorila mnoga neka vrata i u izvođačkom smislu za mene, jer nikada nisam planirala da se nešto previše bavim nastupima, barem ne sa te strane scene. Tako da, jednostavno tu sam krenula da uživam, da se igram na sceni, imala sam jako kao kompletnu neku dramaturgiju, da kažem, dakle, šta smo mi tu sve zamislili, jako puno zadataka, puno sitnih nekih detalja, i nakon par godina igranja sam zaista počela tu da se igram i opuštam, i mislim da je to bilo jako, jako bitno za mene izvođački, tako da možda da se ona nije desila, ja bi ostala na nekom drugom nivou, ili bi nešto, ko zna da bi me to onda tek odvuklo. Tako da sam je na neki način i srećna što se to desilo. Da, to je bio prvi put da sam te ja zapravo gledala u nekom nastupu, i sećam se da me je to jako inspirisalo da nastavim da plešem nakon te moje povrede kolena i meniskusa. I znam da je bilo mnogo lepih reakcija i publike, i ne bi se igralo valjda tako dugo. Da, reakcije su baš nešto što mi je iznova davalo elana da izađem na scenu i da to igram kao toliko puta. Često su mi stizale poruke onako na Facebook, totalno od nekih ljudi koje nemam pojma ko su, gde me teše, gde mi pominju šta su oni lomili. Neka gospođa Jagoda mi je pisala kako ne treba da brinem, uspećemo nas dve, njen trostruki prelom ruke je neće zaustaviti i ne treba ni mene da zaustavi moja povređena noga, jer mi imamo želju da na ovo opstanemo. Tako da, sa te strane, dokle god sam se ja zaista oporavljala, mi je jako značilo da ipak dobijem taj neki povrat informacije. Isto mi je bilo jako drago da ljudi dobijaju i od mene isto. Jedan od razloga što više ne insistiram i ne prodajem tu predstavu toliko, je to što me koleno više ne boli. Tako da onda osjećam malo onako kao da sad ja tu nešto lažiram sada, odjednom sam ja koja bi opet mogla, kao da se nije ni desilo više, i sad, šta sad, kako sad ja da izađem i da budem iz ono, o, boli me, kad me više ne boli ni tokom treniranja, ni u svakodnevnom životu. Tako da, eto, možda je moj konačni oporavak upravo i kraj jedne predstave.
Ali dobro, ti se i dalje baviš na neki način tim kolenom u smislu da radiš neke korektivne vežbe i slično, ili je to sad manje više mirno? Pa, moj oporavak je trajao ravno godinu dana. To sam ja sebi zacrtala i dala sam sebi godinu dana, to jest u mom životu uglavnom godina počinje sa akrobatskom konvencijom na koju sam išla ne znam koliko godina unazad. I to je jedno 7 dana žestokog treninga gde uleti negde i to novogodišnje veče, ali uopšte nije mu to, ono, to je, dešava se tad zato što su tad ljudi slobodni, pa se tad okupljamo. I propustila sam jednu, zato što sam se te godine operisala i ja sam sebi zacrtala da sledeće godine ja dolazim opet na konvenciju i stvarno sam otišla na konvenciju i tad nije bilo baš tako idealno sve. Radila sam vežbe, svako jutro se probudim pa prvo pripremam kvadricep, to pripremam zadnju ložu, pa sve to sad mi je moralo da bude spremno, jako gume, pa balansiranja, pa tako razno razne neke baš vežbe sa fizikalne. Više ne radim te vežbe, sad radimo te neke, radim te osnovne vežbe gde, mislim, prehab za celo telo. Kao što je taj oporavak, ja ne znam kako se kaže prehab na srpskom. Da, mislim, dobro, sad možemo nešto da generalizujemo, preventiva. Preventiva može, da. Ali eto, te vežbice su onda, pa negde, ušle u svakodnevno zagrevanje. Jačanje, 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 i istezanje, da se to ne bi samo zgrčilo i nekako to tako opstaje, tako me drži i za sad je dobro. Dobro, a koliko se sa kolegama i saradnicima, recimo, danas razgovara o svim ovim temama? Koliko međusobno vi prosto osjećaš li tu podršku među svojim kolegama? Ovako, kad vas gledamo na sceni, deluje da tu i te kako ima podrške i poverenja. Pa nas je tako malo nekako da ako neko kine, svi smo stigli da kažemo nazdravlje. A kamoli ako se nešto desi, da smo jednostavno upućeni sami na sebe i moramo da se podržavamo. Ima jedan fin komentar je bio kad smo pripremali predstavu Duel. Pre premijere nam je došla jedna gospođa i tako je malo gledala na naše neko, ne, neki od prvih progona i sad tu su bili razni komentari, svašta je tu i primećeno, ali jedna stvar koju nam je rekla to je da je videla da nismo plesači ne samo zato što imamo malo drugačiji pokret i što nam je koreografija uopšte drugačije zasnovana na nekim drugim principima i primetila je da u toku te koreografske celine koju smo imali jako pazimo jedni na druge. I mislim da je to upravo i izlazi iz tih nekih osnova akrobalansa gde konstantna podrška i oslanjanje, bilo da si baza ili letačna partnera na sceni, jednostavno, to se dešava instant prijateljstvo. Nije nešto što može tako da se samo protrči, sve to traži godine rada da bi zaista moglo da se u potpunosti predaš nekome da te ne ispusti. Dakle, to naravno ima i u plesu, ali to su uglavnom sekvence koje se dešavaju, najviše su negde u baletu baš. I naravno sad savremeni ples i sve ove savremene umetničke forme, one dolaze u neke, ono, one sve prepliću i sve to i dalje onda i tu slučaj, ali eto ovde ta gospođa baš lepo primetila kako se međusobno čuvamo. Tokom duela je bilo puno nekakvih sitnih, to jest tokom priprema duela je bilo puno forsiranja, dakle radili smo sa francuskom trupom koja se zove En Loup Pour L'Homme.
njihov nivo je daleko viši od vašeg. Oni su nam bili mentori i nekako mi nismo želeli njih da izneverimo, želeli smo da izvučemo najviše što je moguće, da i dalje imamo taj neki njihov scenski pristup i sa te neke umetničke strane, a opet smo želeli da pokažemo što bolju tehniku koja nam je manjkala. Dakle, tako da smo tu se dosta međusobno povređivali. Da, mislim, to je bilo, i bilo je tu i stresa, i ekipa koja se smanjivala, dakle, počeli smo sa nas petoro na sceni, a sad nas je četvoro, jedna devojka je napustila u pola procesa, ja upravo zbog toga nekog stresa, i to, jel, nekako shvatiš da li, kreneš da vagaš, da li ovo ima smisla, da li ima smisla kad pogledam sa tim koliko se trudim, koliko dobijam, koliko, čak i u materijalnom, koliko me košta terapija, ako koliko ću da zaradim, jer to nije baš onako nekad je to, da, nekad je to onako malo surovo i poređenje. Ali da, ono, ako se desi neka povreda, terapija će te koštati verovatno onoliko koliko ćeš zaraditi na tom projektu, što znači da si na nuli, a ipak treba da se plate računi. Tako da, eto, to je nešto što, naravno, mi nemamo ovde, svi imamo osnovno zdravstveno osiguranje, ali na njega se nekako niko ne oslanja u tom trenutku. U trenutku povrede, jednostavno, veće su šanse da ćeš otići kod privatnog fizioterapeuta i da ćeš mu više verovati. I da ćeš manje čekati samim tim. Da. Jer najčešće tu, tu su zakazivanja i ostalo. Da li naši terapeuti i lekari razumeju o čemu ti govoriš kad kažeš da se baviš savremenim cirkusom? Ja nisam znala, na primjer, evo, kad sam došla na terapiju nakon operacije noge, oni su između, sad ne znam, tu je bilo svašta vežbi koje sam radila, i jedna je bila balans na polu izduvanom nekakvom objektu, ne znam šta je to već, nekakav kao jastučak, gde sam ja krenula da radim vežbe koje su mi zadali, onda verovatno je to i medicinskoj sestri bilo malo dosadno, pa je onda ona krenula tako da izmišlja šta bi ja sve mogla, i ja sam to sve onako, pogotovo prva dva, tri dana kada sam bila isprepadana i da li ću ja više ikada zgaziti na nogu i ostalo. I u nekom trenutku je ušao drugi neki terapeut i šta radiš ovde, kao koja ti je ova vežba, a ja otprilike balansiram na povređenoj nozi, idem u pistol squat, da čučnem, da li ću uspeti, da li neću, kao, pa ova devojka svašta može, pa sam tako kao malo dala, i onda sam shvatala da u stvari sam možda i nju zabavljala na neki način, tako malo pokvareno, ali nema veze, mislim, to je isto cirkus. Onda posle toga sam ja krenula namerno da donosim tu i vijaču, da se zezamo i sa tim, tako da iz toga je sve ispalo onako jedno dobro zezanje, ali ne znam koliko razumeju. Ja tad kad sam... Dok još nisam imala dokaz da mi je ligament, to jest da mi je koleno u ozbiljnom problemu, morala sam malo da ubeđujem doktore. Često je bilo kako si mogla da dohodaš ako misliš da ti je to polomljeno. Onda mi se jednom desilo da tako u trenutku kada ja podižem tu neku suknju da pokažem kako je to tu nešto u problemu, mi doktor, ovako, mišićeve noge odavno nisam video, tako te neki, bili su neki takvi glupi komentari i slično, ali kad sam dobila svoj snimak, isto sam otišla privatno da snimim, zato što doktori jednostavno su bili, ona nije ti ništa sa nogama. Nisu te uputili. Ta doktorka je pitala ko je moj doktor, ja sam rekla sam, koji me je poslao tu, ja sam rekla da sam ja došla sama. Pitala me, pa kako to da nemam doktora, pa ko će da me leči? Ja sam rekla, pa neki doktor koji bude hteo da se pozabavi ovim problemom. I ona mi je ovako dala snimak i rekla, evo sad možeš da biraš doktora.
sad će ti svi poverovati. I ja sam tu imala onako jedan baš, jednu odvratnu reakciju, jer ja sam mislila da ja mogu tu ženu sada da skočim na nju i kako možeš tako da mi kažeš da nešto nije u redu. Da. Ali eto, to se, na kraju sam eto, sa tim dokazom došla do lekara koji je očigledno dobro odradio posao. Prepoznajem sad, na primjer, kada radimo te edukativne programe sa mladima, Fabriku savremenog cirkusa, isto, ja sam postala onaj najgori roditelj, predavač, nemoj da lupaš, to su tvoje kolena, boleće te, jao, nemoj tu ruku da uvrćeš tako, i tako, stalno predviđam gde bi nešto moglo da se desi i kao pokušam da zaustavim. Ali opet primećujem, dakle, isti taj neki nalet koji sam ja imala, gde ti hoćeš, pa ćeš ti, mogu ja da padnem, a da se ne povredim i slično. I to će da se desi 500 puta, 503. put će možda nešto malo tu da bude, da zaboli. Mm. I da se onda razvuče i onda to jedna stvar prelazi u drugu, tako da mislim da ipak tu sam sa sobom čovjek mora da zna dokle želi da ide. Mm. Kako izgleda neka mentalna priprema za ovakvu vrstu treninga ili probe? Da li bi mogla da nam dočaraš nekako kako, recimo u partnerskoj akrobatici, kako ostati sam sa sobom i svojim telom, a opet biti toliko svestan svog partnera, osim što to zahteva, pretpostavljam, neki kontinuirani rad i, kao što kažeš, i prijateljstvo. Pa da, tu ima puno komunikacije. I to je tako, kao komunikacija, što smo već rekli, razgovori sami sa sobom i razgovori sa tom drugom osobom sa kojom radimo, ili trećom, četvrtom, zavisi koliko ljudi priprema tu scenu ili taj trening ili šta već se tu dešava. Nekako bitno je da se ne krivimo međusobno, da to imamo često, nije nam uspelo, i onda pokušavamo, nisi ti dobro uradio, nisam ja dobro uradio, ne toga, nego hajde zajedno da to, i onda se tako nekako, ja sam čak u jednom trenutku krenula sebi da pričam u množini, jer svaki dan tako dolazim i nešto ja pokušavam sa nekim, to jest nešto pokušavamo i nešto se tako dešava, i onda u nekom trenutku stvarno malo flipnemo. I bude ono kao, aha, čekaj, ovo je ipak do mene, ajde da vidimo da li ja kao baza mogu da još negde dodam podrške, ili možda ću da tražim i ostalo, da letač odradi nešto i na koji način ću ja to da tražim. Tako da tu ima puno te neke fine komunikacije. Naravno ima i frustracije, i sve to ide zajedno. Ali je, nema pojma, nekako je toliko zabavno i uzbudljivo u sve to da ne znam, neko, sve to što je onda i fizički naporno postaje mnogo lakše. Sećam se treninga koji su trajali po 3 sata, na primjer, žešći trening 3 sata, gde sam ja onako, to 3. sat kuca, ja sam onako kao, joj, nešto nemam snage danas, joj, kakav sam ja, i onda shvatim da u stvari treba pod jedan da jedem, zato što nisam jela pred trening, jer kao, ne valja baš da se jedeš pred trening, pa onda ti je već prošlo toliko sati u fizičkoj aktivnosti, pa si se umorio, to nisu treninzi kardiotipa. Dakle, to je onako postepeni maratonski umor, da kažem. Da. I onda to onako drugačije telo malo shvati kao, aha, a tebi je to toliko zabavno da ne želiš da prestaneš da radiš, a kao imamo još vremena i sve mi se tako desi. Kao, ne mogu da verujem da je već prošlo ovoliko sati i ostalo. I kao, možda će sutra biti okej opet i ostalo. To mi se, na primjer, dešava za partnersku akrobatiku kad radim, evo sad skoro sam krenula se bavim vazdušnim akrobacijama, rope kanap. Na kanapu jako brzo se umorim. Tačno znam, ono, kad je prošlo 45 minuta i dalje neće.
Tako da, druga snaga, druga, i ne znam, drugačija opet komunikacija sa neživim objektom, a drugačije kada sa nekim si, pa taman je krenulo, pa taman ste se dobro izezali, pa još to, mislim, ono, tek to i smeh okolo koji je, onako, često tu i to dodatno vraća energiju i nekako... To se ide. A sad, ne znam, sad kao da kažem tu nešto mentalno, da mi neko kaže da treba da sad radim 4 sata bilo šta, ja bi se raspala odmah. O, meni se ovo ne radi i sve. Ali i vamo, kad krene... Ide. Ide. Ti si imala prilike, što samostalno, što u okviru cirkusfere, da radiš sa različitim inostranim umetnicima i organizacijama. Pa da li bi mogla da uporediš neke uslove preko i uslove ovde što se tiče ovih nekih tema koje smo obrađivale? Uh-huh. Na svom primeru nemam baš šta da upoređujem, zato što ja i kad sam bila preko, verovatno nisam imala osiguranje, ali imam puškicu. Puškica ili pomoć prijatelja je mladi Nikola Ristić, naš učenik koji, naše gore list, naš ponos, je trenutno u Francuskoj. Tamo je završio, bio je u 2 pripremne cirkuske škole, dakle pripremne za akademiju, a trenutno je na programu Cirque du Soleil. I evo, ja sam njega pitala, jer sam očekivala ovako nešto, i sad ću pročitam njegov odgovor. Njegov odgovor je napisan ćirilicom, iako je u Francuskoj, tako da je. U Roniju, Roni je dakle jedna od pripremnih škola u Francuskoj, je dolazio kiropraktičar svakog petka, pa se mi upišemo u slobodne termine, a povrede imaju prednost. Ovde, dakle, taj program u kom je sad pripremni za Cirque du Soleil, ovde smo imali detaljne preglede kod sportskog doktora i fizioterapeuta, pa su se oni dogovarali i davali nam vežbe. Jednom ili dva puta nedeljno moramo da idemo kod fizioterapeuta koji prati napredak ili ako imaš na nešto da se požališ. Tipa, naginješ više na desnu stranu, idu ti kolena kao unutra kad radiš čučanj ili tako nekako. U Šamberiju, dakle treći program koji je bio, nije bilo redovnih pregleda, samo generalni i jednom ili dva put kontrolni. Tu sad već ne moram da čitam dalje kako je on kupio nove patike, ali eto, takva je situacija u, na primjer, pripremnim školama, programima i slično. Verujem da im je kada uđu u trupe još lepše. Da, da. ali eto, ovo je iz neke prve ruke njegov odgovor, kako je to u Francuskoj. A hajde još malo da prokomentarišemo možda tvoje viđenje trenutno savremene cirkuske scene kod nas. I tu imam 2 podpitanja. To je kako vidiš budućnost te scene i šta bi idealno volela da se tu menja možda u nekoj bližoj budućnosti. Pa ja nekako imam osjećaj da je nama cirkuzantima najispunjeniji program i možda prepunjen kada nam je šator tu. To je u okviru festivala. U okviru festivala Cirko Balkana i pre i posle festivala. Uglavnom to, septembar, oktobar nam je šator tu. Nadamo se da ćemo uspeti i ranije da ga dovučemo. Kasnije nema baš previše smisla, zato što postane mnogo hladno. Ono što mislim da bi bilo idealno, to je da uspemo da imamo programe i u drugim mjesecima. Dakle, da to bude da imamo malo jači kontinuitet sa programima i sa uopšte dešavanjima, različitim programima. Da. To bi bila neka naša idealna budućnost, da imamo i festival, i šator, i prostor u kom možemo da radimo. Ja maštam o još kolega i baš mi se radujem. Mislim, valjda zato i često sarađujem sa drugim ljudima iz drugih organizacija, što mislim da mi pomaže na neki način, jer on mi otvara
otvara pogled na malo drugačiji način nego što smo mi navikli. Eto, puno se uznamo da ove naše fabrike savremenog cirkusa će iznedriti još neke ove ljude koji će se ozbiljno baviti ovim našim pozivom i na taj način krenuti da pišu svoje projekte ili već, ne znam, kako nek rade, kako god žele da rade, ove, i samo da i na taj način se dešava još programa. Dakle, da ne zamišljam program cirkuskog karaktera, dakle, savremenog cirkusa koji nisam ja organizovala u Beogradu. Ove, i to, ja, i zato se i radujem kada vidim da su neke druge organizacije krenule nešto da rade, imaju neke predstave, ja dočekam da odem, da pogledam, da aplaudiram, da se ne rasplačem. Sve to jako emotivno doživljavam onda. Koliko vas ima u cirkusferi trenutno? Ko je tu? Osnova cirkusfere su 4 osobe trenutno. Imamo đake, imamo pridružene članove, imamo počasne članove, imamo prijatelje, imamo, imamo puno ljudi koji nam pomažu, ali srž cirkusfere smo nas četvora. Kažem imena. Kad lako je. Ajde, brzo. Vladana i Milan Manić, Milica Babić i Danka Sekulović. Koliko ima, recimo, polaznika fabrike savremenog cirkusa? Fabrika savremenog cirkusa ima 5 generacija. Tu sad, poslednja generacija je imala jako skoro prezentaciju gde je nastupalo njih 7, ali bilo ih je više. Tu su tehnički pomagali još neki, nisu svi nastupali, ali bilo ih je više i nadamo se da će svi oni nastaviti da se na neki način bave. Imamo prethodnu generaciju koja uskoro izlazi sa premijerom svoje prve predstave Šabloni i Slobode. To će se igrati sad pre emitovanja naše emisije, ali... Ali igrat će se posle opet premijera. Jer 2023. 23. očekujemo da naše šablonke, to je Šabloni Slobode, igraju u magazinu, ali i negde drugo još, nadamo se, kako bi se ovaj idealni plan desio. I tako, ne znam, ima i naravno od prethodnih generacija ljudi koji tu i dalje nastupaju, koje je opet, ko je došao na showcase mogao da vidi. I tako. Strava. A imate još jedan obrazovni program za manju decu, ili tako? To je da, talentarijom su deca, fabrika savremenog cirkusa. Mislim, mi to sve zovemo fabrika savremenog cirkusa kao jedno zbirno ime, a onda imamo samo 2 grupe, talentarijom za klince i klinceze, a od 15 do 25 je baš kao fabrika savremenog cirkusa. A jel vam funkcioniše ovaj magacin dobro za sve te probe, programe i slično? Ili želite želimo, bi bilo bolje da imate neku bazu onako samo. Želimo, nadamo se, sanjamo o prostoru koji je dovoljno visok, koji je naš, koji je pogodan i za izvođenja, koji je pogodan i za trening. Da. Da. Tako, zato vam je super u šatoru, jer tu sve može, da. Pa da, mislim, super nam je u šatoru, šator opet ima te svoje ograničenja, ili je prevruće ili je prehladno, i minut i po je idealno, ali mi to sve volimo, koristimo, sve to tako treba da bude. Super. Hajde da se nadovežemo još sa nekim tvojim eventualnim planovima i projektima u narednom periodu, osim ovih koje smo već spomenule. Šta nas čeka i gde možemo da gledamo Danku u nekom narednom periodu? Pa eto, ne znam da li ću praviti veliko finale No The Right Leg predstave. Da se tu pozdravim i da prestanem da lažem, da se i dalje oporavljam. Igramo duel i dalje. I trenutno igram još i u predstavu u Dušku Radoviću Sve to se ne može ugoditi. I imam još 2 ili 3 čak predstave koje su u nastajanju, to je 3 projekta, pa ćemo da vidimo kako će to da izgleda. Jedna je sa saradnikom iz Slovenije,
jedno je sa saradnikom iz Novog Sada i jedno je sa, gde razgovaram sama sa sobom kao i do sada. Ove, tako da, eto, to, te tri predstave nekako kuvam, a nadam se da će se desiti još neka tako grupnija sa novim kolegama. Da, dođite. Dođite i bavite se cirkusom. Pa dobro, hvala ti Danka na ovom lepom razgovoru. Hvala tebi na pozivu i lepom razgovoru. Eto, srećna vam nova godina i ja se radujem toj novoj godini da gledam i Dankine nove projekte i da treniramo zajedno i vidimo se u narednom serijalu emisije Iz tela za telo.